sam Sergij Ivanović. A ja sam Vajna Ivanović i učenici smo osnovne škole Boško Đuričić u Jagodini. Iz ugla starešine mogu da kažem da su jako divna deca, poslušna, da iznose mišljenje. Vojin i Sergij su gladni znanja, a naša škola im nekako to znanje hrani. Ja mislim dosta dobro. Mi se pripremamo i na redovnim časovima jer oni vrlo brzo odrade ono što je predviđeno za redovno gradivo i onda im ja tako dam neki dodatni zadatak. Jako sam zadovoljna zato što smo na robotici osvojili, oni kao ekipa, kao tim su osvojili prvo mesto na okružnom, učestvovali na republičkom. Dobio sam nagradu za čitaoca godine u biblioteci, oktobarsku nagradu, plaketu osnovne škole Boško Đuričić, od takmičenja na dopisnoj olimpijadi 2 puta prvu nagradu na republičkom finalu i tako. Ja sam imao 2 puta pohvalu na republičkom takmičenju, to je ova dopisna matematička olimpijada. Onda smo bili i sa robotikom prvi na okružnom. Ima tako još dosta tih takmičenja da ne nabrajam. Volim da slušam muziku, da čitam knjige i da sviram violinu. Takođe idem u muzičku školu Vladimir Đorđević ovde u Jagodini. Da igram šah. Trenirao sam fudbal do skoro bio. I tako volim da idem na turnire u šahu. Moj otac za violinu nije baš bio za to da ja idem u muzičku školu, ali mi je podržao i kupio mi je prvu violinu. Ja sam krenuo rukomet pre skoro 3 godine i onda je skoro moj brat rekao želim i ja da probam i onda obojice idemo na treninge. Kod njih mi se baš dopada to što oni ne puštaju tu njihovu inteligenciju da nekako utiče na njihovo ponašanje. Nikoga ne omaložavaju zato što zna manje od njih. Nije loše ni da se ugledaš na njih jer mogu da budu dobra motivacija za učenje i za samo neke dobre osobine. Takođe, ponekad volim da iznerviram svog brata, ali volim da čujem kako drugi uživaju u tome. Veoma su zanimljivi, opet ponavljam, za nastavnike koji su željni novih stvari, izuzetno motivišuće, obostrano. I oni mene motivišu za bolji rad, kao što i ja njih, nadam se, motivišem i spremni su. Brzo nekako se mi dogovorimo šta ćemo, kako ćemo, idemo i to mi se baš sviđa kod njih.